Sedite, dođite ovamo, izvolite u salonu. Čekaj, malo mi se... tamo je početak, piše start. Aha. Bacate kocku. Bacam ruže. Ko baci veći broj, kreće prvi. Svako polje nosi određeni zadatak. Ko prvi obiđe ceo krug i prođe kroz cilj, dobija fantastičnu nagradu od produkcije Zadruge. Ali ko će vam reći, na samom kraju, mislim da je stvarno nagrada fantastična. Gdje bacam ovo? Gdje god. Kec. Čekaj, čekaj, čekaj. Sad ti, dimo ko kreće. Number one. Što nije odmah me keca, to je stajalište. Broj jedan. Op, op, op. Brate, kako si bacio? Peti, ti počinješ, ti krećeš prvi. Čekaj, sad krećeš tek. Samo da ne bude brat Haris Džinović, pozdrav za njega. Ajde pa da vidimo šta će biti. Imaš lepi mića polje. Šestica. O, brate, ajde. Broj šest. Dva, tri, četiri, pet, šest. Tako je. Samo se okreni ka kameri, molim te. Udri šminku na veselje. Protivnici imaju 30 sekundi da te našminkaju. Izvoli, Dalila. Dalila, imaš 30? Što ja nisam njoj razmuljao? A protivnici, dođi da te razmuljam ja kao što Stime ne razmuljao. Imaš 30 sekundi, imam i Karmin ako treba neka pomoć. Sve mi treba, sve što imate. Samo daj da ponesete ovo da ima da se šminka u Zadruzi. Ne sikiraj se, imam ja mnogo jaču šminku. Ne imaš ti nikakvu šminku. Znači, ajde, merimo 30 sekundi, 3, 4, sad. Zatvori okice. Zatvori oči kao nekada davno, kad nam je bilo sve domore. Tako se rasplače, pa mi krene maskara. Sad ćete našmita tvoje ove šolje potite iz Zadruge. Nešto mi ovo slabo ognjene. Dobro, ali pina si, pina si. Šminkaš ga za žurku, bre. Ovo je lepo te, nije ono. A dobro. Mogu da te u nakazi, ali stvarno vrlo. E, dobro, sad malčice. Još 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo! Odlično, stani ovdje, ovo ti je polje. Ti si, hvala Dalila, odlično je bilo ovo. Ti si na polje. Dalila, bacaš sad ti, Dimo, koje je tvoje polje? Evo, ognjeno. Stane na šlag. Čekaj, Dim. Sad ćemo da vidimo. A ti tek sad o meni najlepše pričaš svima. Petica. Pet. Jedan, dva, tri, četiri. Jel imamo heliumska pjesma? Tako je. Heliumska pjesma. Ne, ne, taj, roze. Aha, a kako se sad ovo radi? Samo... E, vidi Filipa Đukića, molim te. Ne daj Bože to polje. Daj Bože da znam na to polje. Ne daj Bože to polje, jer to Filip Đukić sam. Jeste šlag na torti. Da. Ajde. Da hoće. Da hoće. Povuci ga. Ko je ovo ovako? Naš scenograf, verovatno. Moćni Nikola. Tako. Znaš šta je helium? Znači, i otpevaš... Da nam otpevaš malo, da udahneš helijuma, staviš na polje pet. Neku omiljenu tvoju pesmu. Malo helijuma da udahneš. E, čekaj, koju ću pesmu. A ti tek sad o meni najljepše pričaš svima, da Bog da mi je tužan, dokle god sreće ima. Još, još, još. Tek sad o meni suče što nisi znao, pogrešnoj ženi na žulj srca ti si stao. To je to, to je to. Bravo, bravo, Dalila, bravo. Spremi ognjene pesme. Inače, ovako izgleda, ako niste znali iz spota od Ivane Selakov, čovjek kojeg ona maltretira tokom ove pesme. Ti si na petici, stojiš na petici, idemo dalje. Da, stani Dalila na peticu. Tako je, ti si šestici. Ti si na šestici, idemo dalje. Ko prvi prođe? Poenta je da prvi prođete kroz... Dva. Dva. Trenutak isti. E. I kreni se ka kameri, molim te. Odgovaraš... Odgovaraš iskreno na pitanje koje ću ti postaviti. Da li te i koliko puta Dalila odbila za seks tokom braka? Jeste, kad je bolela jednom glava. Jednom? Jednom. Samo jednom? Samo jednom. Bravo. Laž. Top. Bravo. Laž. Dalila, bacaš? Laž. A dobro. Šta odgovor je? Laž. Laž, vaš odgovor je laž. Četiri. Četiri. Polje Miljana Kulić. To da radiš. Polje Miljana Kulić. Slušaj, budi Desanka Maksimović modernog doba. Obrati se direktno protivniku bacajući rime na njegov račun baš kao Miksi. Znaš kako Miljana peva? Uf, to je teško. Jel možeš neku? Pevala je Zoli sad skoro. Šta je pevala? Ne prati mi. Nisi bilo, mislim da je Miće. Koji bi stih pesme ti posvetila? Da. Da li te neki stih, neke pesme asocira na njega?
Pošto Miljana Kulić je sigurno najveći poznalac moderne naše poezije. Da, realno. Da. Ona na sve odgovori sa stihom neke pesme. Joj, ne mogu sad, stvarno mi je... Dobro, okej, ništa, idemo dalje. Jedna je miksi. Jedna je miksi, stvarno, sa tim izjavama. Da, dobro, nismo mogli, okej. Ajde. Dva. Au, ne. Kaskader. Au, bre, samo se okrenika kamere, molim te. Tamo se... Dobro. Andri jaja, tako je. Ko bira jaja, ona ili on? On. Pazi sad ovo, od ovih jaja... Biraš jedno, neka su kuvana... Neka su živa. Dobro. Trebaš da udariš o glavu. Sebi. A sebi. Ja sam sebi. Ovo dobro je da nije meni. Znači, good luck. Good luck, čak. To si izabrao. O glavu. Da se odmah, ipak je ovo živo izgleda. Da li je moguće? Ali vagao sam nekako mi je čoša bilo ovo najbolje. Ne, ne, ima i kuvanih, znači nema prevara. Imamo neku maramicu da pomozimo čovjeku. Kako nije prepoznao ovaj veliki kuvanih? Dalila, ali imaš kod sebe maramicu? Ima maramica ova uplakana. Ima. Izlazim iz tvojega stana, uplakana, uplakana, a znam da je sinoć tamo, neka druga milovana. Pomoći ću mu kao i uvijek u životu što sam mu pomagala. Samo pazi da se, pazi da se ne oklizaš. Evo je ovdje, ima pomoć sa strane. Evo, hvala ovdje. Pomoć prijatelja, evo, za glavu isto. Hvala prijatelja. Dalila, sad je... Dalila, izvoli. Na tebe red. Trka se za kuktava. Tako je. Dobro, i sad ti imaš kratku kosu. Da, znam se. Samo mi se šminka u ovaj... A, dobro, aj. Da. Četiri. Četiri. Na... Jedan, dva, tri, četiri. Diskoteka. Šta sad? Gde smo stali na... Diskoteka. Diskoteka, 13... Zabavi se u izlasku kao nikoga. Kao nikada. Igraju uz ovu muziku, tako je. Može i Dejan da ti pomogne. Samo ću sa sobom. Ovako ide kroz život. Ovako ću na kraju završiti. Kroz život. Tako je, kroz život sama. Ali mi je lijepo sa Kasperom. Šta fali, šta fali. Još sljedeća. Čekaj, još jedna pesma. Bože, Saša, pogledaj sebi, našto li imaš meni kaži, Bože, Saša, čovjek jaja, dobro. Ovo se zove Vlamiđ i trka iz nekog razloga, tačno. Nema pobednika. Ajde. Na Tripolju si 13, da vidimo ko prvi prolazi kroz 6. 6, to je broj 16. 16. Vorska ludo, pa da. Tako je. Samo mi je samo i ovo paro. Ne, sad ćeš da slediš primjer Ognjena Amidžića i da ispričaš švic. Nešto smiješno, jer znaš nešto. Ili da uradiš nešto smiješno. Ali mislim da ti je... Mogu ja nam pomogu dva balona. Ajde to, nek mi pomogne. Ajde, evo, budi dobar. Pomoć. Neću, naravno. Od dva balona. Od dva balona. Znaš za tebicu. Ajde, ispričaj. Možda i znam, ali ne znam se. Idu dva balona pustinjom i jedan vidi kaktus, kaže on, pazi kaktus, kaže ovaj drugi, šta kažeš? To nisi znao ni ti priznaj. Bravo, aplauz ja, molim vas. Kako nisi znao za ovaj drugi? Dobar, znam, to je isto kao ide papir ulicom i stanu lepak, kaže, oho, lepak. Ok. To je taj, to je to. Izvoli, bacaj. To je to, tu su mi postave, naravno, moji dragi pratioci. Jedan. Jel ja to radim, molim, da? Ne, ne. Ja, da, pa to bi trebalo ti. Ja bi trebalo to. Ali da li ćeš je poštedeti toga? Polje je šlag na torti. Imam i ja šminku. Imam i ja šminku. Ali drugačiju, to može važno. Maram ću, ja moram ponovo sa šminkam za žurku. Svako ko ti žurka neće ništa dobro doneti. Hoćeš da budeš džentlmen? Ne mora da bude džentlmen, ajde. Jao! Čekaj! Čekaj! Dalila! Mislim, ja... Možda se sad svidi Filipu ovako. Odvratan si, fuj. To si zaslužila. Kocka je tu. Kocka je bačena. Što volim ovo, što volim što sam došao, brate, drage, moguće ovo. Ajde, još malo do kraja. Dalila, tebi svaka čast. Ne vidim, trepavice imam. Čekaj, evo ti, evo daću ti još. A ti, tek sad o meni. Šlag na facu lepiš. Molim vas, nek dođu šminkerke naše da pomognu odmah pre ulaska da se barem prva pomoć da. Da se sanira. Tako je. Pet. Jedan, dva, tri, četiri, pet. A ovo, brate.
Strašno. Na jednoj nozi završavaš trku. Znači, od sada pa do kraja trke stojiš na jednoj nozi. Nije ništa teško. Kako si odvratan, jadan, fuj. Fuj, kako si odvratan. Vidiš što je lepa, vidi je. Pa lepa sam, i ovako sam lepa. Dođi sad da plešemo. Sad bi nešto uradila, znaš, ali neću. Uradila bi nešto. Čemu nervoza? Čisto da se zna da bih uradila nešto, ali ću se kontrolisati. Idemo maskembalo. Maja Marinković. Samo mi je ona falila još u životu. Kako sve ide lepo. Švag na facu pa Maja, brate mili. Budi suptilan. Sve ide postepeno. Pokucaj tri puta na vrata jako, ali glavom. Kao Maja Marinković. A znaš gde se ona nalazi? Vidjet ćeš kad odeš. Znaš kad se Maja iznervira, polupa glavom u vrat. Ajde. Ali polako, molim te. Ne znam kako je to tačno izgledalo, ali... Jedan. Na jednoj nozi nemoj da maš. Na to mesto gde sam pala, ostala je mrlja mala. Ulazim u taj mod, Miljane. True issue. Polako, ludnica. I da li idemo, izvoli. Bože, šta će se znači? E, samo ih dođu šminkeri sa vlažnim aramicama. Molim vas, strepavice, ako ima... Ostala sam bez strepavice. Četiri. To je. Ajde, na jednoj nozi. Ideš, brojiš. Jedan, dva, tri. Sam završio. Pa, jesi, ali možda ona prođe. Čekaj da vidimo. Aha. Prošao je. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jedino ako dobiješ šest. Pa da vidimo ako tu dobije, da. Ali Dalila zaista si dala sve od sebe. Pa, možda dobiti šesticu. Pa nije bačeno. 2, 3, 4, 5, 6. Sam na 23 je stala. Ali na 23. Na 23. Na 23, šta je to? To je polukružno. Polutužno. Da, polutužno okretanje. Zbog prekoračenja brzine baci još jednom kocku i vrati se toliko polja unazad. Idemo! Brate, baš! Ti, majko mu! Jedan, dva, tri, četiri, pet! I evo, evo da odigraš to, mislim da je David pobedio, prošao je kroz cilj. Jeste, David je pobedio. Pozdrav za Davida. Bože, izvini, David je pobedio. Izvini, molim te, Dejane, zašto sam to rekao? Šta je ovo polje? Marko Đedović je da smisli, osmisli tekst naslovnice koje najbolje odgovara karakteru tvog protivnika. Kako bi Đedović napravio, na primjer, tekst naslov za Dejane? Znaš kako bi napravio? Da kažem kako bi napravio. Što ti mene pitaš da kažeš, pa reci. On je za tebe već dao naslov kakav bi bio u novinama. Mogu ga ponoviti. Kako? Pa rekao je se kada smo imali tu komunikaciju u onoj pušionici, kada mi objašnjavao to zašto treba da se razvedem, rekao je, zamisli sad, ja da sam novinar, ja bi napravio takav naslov i rekao bi, Dalila Dragojević, žena Dejana Dragojevića Snajka, Biljane, Snajka Davidova, Snajka Goranova, Suzanina, seksualno opšti sa Filipom Carom. To bi mu bio negdje naslov. Kakav ti misliš da bi Đedović stavio naslov za Dejan? Nemam ideju, toliko mi je neinspirativan da ne znam, da se ovog šlaga ovako, koliko frustracija na njemu, da je to preodvratno. Da, nemaj sad da glumiš žrtvu, ajde. Nisam žrtva. A imaš kome da se spremiš za žurku? Spremim se sama sebe. Zato si ti spreman. Zato sam ja u fulu. Dođi, Davide, ovdje, hvala. Hvala što ste odigrali ovu igru i opet se malo zabavili. Da li ćeš da kažeš šta je osvojio? Nagrada od produkcije za tebe jeste dva dana na Rajskom ostrvu. Dobro. Obroci po želji. Dobro. Sa osobom po tvom izboru. Dobro. Mislim da je sjajna. Još je top nagrada, hvala produkciji, drago mi što sam dobio. Znači, obrok po želji. Obroci po želji. Svi obroci po želji. Top. I osoba po želji koju ćeš povesti. Razmisli dobro. Miljana Kulić. Da. Ja vam se zahvaljujem što ste bili moj gost večeras. Hvala te. Želim vam sve najbolje. Život ide dalje. Srećno. Vidjet ćemo se još. Hvala te. Mi se vidimo za 7 dana. Mi se malo više smete. Kako ti je žena, takav ti je život. Imate priliku da vidite kakav mi je život, kakva mi je žena. Pozdrav za sve gledalce. Ariza za sam kraj, ostanite uz Kantar Music.